Broj 4, Aleksandar Nikolić, Niš. Prva emisija. Prva emisija. Prva, da ga vidimo. Wow. Ćao Nišlijad, čao Aleksandar, jel? Si dobro? Dobro, dobro. 30 sekundi je ovde, ovako, polakice, izvoli. Ajde. Okej, hvala. Molim. Recimo jedan vic. Žena umre mužu i sad muž je ispraća na počinak. Lepo vreme, sunčano, sve super. Završava se, fina sahrana bila. Završava se sahrana, odlazi muž kući. Samo što je zatvorio vrata od kuće, počinje pljusak, kiša, grmljavina, na sve strane. On došao do prozora, gleda ovako, kaže, stigla je. To je to. Naučit ću te kako ću ti to pričaš. Ajde. Nema ništa. Ajde pa nam zajedno pričamo. Aleksandar Nikolić, 22 godine, Niš. Otkuda je Niš? Niš. Kako stoji iza njega i ja se... Stvarno sve mi čudno. A bre, Tonica bre neprijatno. Šta ti je bre u daku, vidi? Ne znam. Aj, skloni se scenu. Mrš. Dakle, pre nego što počnem, samo da objasnim svima. Ovo ovde je stand-up. To znači zajebancija, šala. Nemoj posle meni neko na ulici da prilazi i kao, a ti misliš da si smešana i da vidimo kako možemo mi smešnim da te napravimo i tako dalje. Znači to zajebite. Ja sam si plašljiv, ja si čuvam svoju glavu i svoje dupe. Recimo, bio sam skoro kod zubara i svaki put kad zubar navlači one rukavice, one hiruške, svaki put kad se čuje, pljas, ja tako stisnem dupe, to ovako izgleda. Pljas, pljas. Rekao čoveče, grč će da mu vati, zajebi me. Recimo, dešava se situacija, odlazimo u klub, nas 5-6 drugara i sad idemo jedan iza drugog, ja obavezno idem zadnji, to otprilike izgleda ovako. Pljas. Naravno, ne sme niko da bude iza mene. I sad, dok se probijamo do našeg stola, tu je čitava džungla divljih zveri. Recimo, na vratima stoji medvjed. Sa desne strane lik igra kao majmun. Sa leve strane lik je ko nosorog pobo u sto. Nema ga ništa. Ne smej se, ne smej se, oni se sme, mi treba se smejemo, ajde. A zašto i meni je smešno, ja ću da se smejem. A pustite ga bre. Sve u svemu, prolazimo tako, pevačica se dernja ko svraka neka, vukovi u separeu oko neke kokoške se vrte, i tako dalje. Sve u svemu stižemo do stola, pijemo tu, zezamo se ovo, ono, posle recimo pola sata, na vrata se pojavljuju 3 grizlija. Leđa kao hauba, a butine gitanke. Znači, ja ne znam kako oni stoje, ja mislim on ide kroz klub i ljudi misle on sve vreme igra, on zapravo ide tako. I sad, ni manje ni više nego njih trojica direktno za naš sto. I prelazi jedan. To je naš sto, pegajte! Rekao, lele, lale, vidi gi, ovi majke gi rodile, ajmo se odavde. Međutim, drugar već je bio pripit i sad on neće, on će da ide. I on će da brani svoj sto. Rekao, prijatelju, ajde da si begamo. On kako me je gurnuo, ja sam čuo, pa! U tom trenutku, drug i spava dole. Rekao, majko mu, gde su mi ključe? I strčim napolje. I deću, šta ću, pravac u kontejner. Rekao, ovi će valjda brzo da završe unutra, da mogu da se vratim, da vidim je li dobro Ulazim unutra i sad odškrine malo kontejner, oni ko zainati još pola sat su unutra raspravljali šta će da rade. Izlaze oni, ulazim ja ponovo unutra da vidim je li mi živ drug.
I sada ovi ostali me pitaju, gde si bre čoveče? Rekao, mnogo zagušljivo ovde, prijatelju, zašto napolje zapalim cigaru? A neka budala, mislim da je bio izbacivač neki, siguran sam izbaci neko đubre sa prozora, sve po meni gledaj što smrdi. Uslede ovaj drugari, jedva ga razboravismo. I on, molim vas, on se naljutio na mene. Kao, što nisi skočio da me braniš, ovo ono. Rekao, prijatelju, nemoj da si sebičan. Ja sam vidio šta on može tebi da uradi. Ako njega nije briga za tebe, što bi ga bilo briga za mene? Hvala lepo.